U zadruzi je sinoć održane igre istine. Bivše drugarice Milica Veselinović i Aleksandra Nikolić su se sve vreme tokom igre međusobno peckale. Zašto dama sedi sama? Pitala je Milica Aleksandru. Ja sedim sa Bokijem i Sofijom. Super mi je, a i kad sam sama, najjača sam na svetu, rekla je Aleks, pa je pitala Milicu. Da li si se čula sa Matejom onako kako si se čula sa Filipom? Pitala je Aleks. Ne, Filip i ja smo imali posebnu komunikaciju i posebno druženje. Filip mi nije samo odgovorio na story, rekla je Milica. Molim te, Ana, pusti poruke od Mateje. Slagala si sada Milice, ubacila se Zorica. Želim da se donesu prepiske, rekla je Milica. Komentarište šta vi mislite o ovome. Zašto Aleks sada otkriva informacije o Miličinoj prošlosti? Ostaje nam tek da vidimo.